Maribor je eklatantan primjer, to je drastično, ja ne znam kako su ljudi živi. To je ekstreman najstav. Primjer i ništa se tu ne može učiniti, pošto ta teritorija i na kraju krajeva taj ceo kompleks ne pripada Srbiji. To je... Da. Sad, zanimljivo je, recimo, evo, sad kad se setim, na primjer, pre, ne znam, čovječe, 15 godina ima sigurno, evo, prijatelj Nikola Ležajić, reditelj, je snimio film Tilva Roš, jel te, sa klincima iz Bora, skaterima, pa smo bili na premijeri u Domu sindikata, pa smo aplaudirali tamo. I kada je taj Bor bio aktivna tema u tom periodu, kada se govorilo o tim nekim mladim generacijama, uvek je negde visila iznad glave, kao i sa Pančevom kad smo odrastali, je bilo to zagađen vazduh, kao to je, znaš, tada se još znalo, a kako li je sada, kakva je sada slika u Boru? Pa upravo to, da. To je katastrofa. Ako mogu da kažem baš par podataka, pošto sam pisala taj ekspertski izveštaj za potrebe obraćanja državnim organima pravosuđa. Da, koji nikad nije objavljen. Nije, da, ali će... To je predmet, da kažem, i prijave. Tako je. Ono što, recimo, samo podatak jedan je dovoljan, a to je da otkad postoji ta nova takozvana tehnologija gde se za proizvodnju bakra, da, na primjer, nije samo tu u pitanju sumpor koji je negde preko 100 puta povećane koncentracije. 100 puta veća koncentracija. Znate vi koja je to enormna, znači, šteta po zdravlje i koja je stalna takva. Drugo, to su i teški metali, razni metali. Među njima arsen, preko 90 puta povećana koncentracija. Arsen koji je priznat karcinogen, koji utiče na psihomotorni razvoj dece dramatično. Znači, a da ne pričamo o drugim, recimo tu je i olovo i još neki. To su kadmium. To tek kadmium, tako je. Ta tri elementa su olovo, kadmium i arsen. To su takve enormne količine koje apsolutno mogu čoveku prosto da predstavljaju nemogućnost dosega razmišljanja koje su to štetne posledice. I na neki način tu je napravljen jedan projekat koji je objavljen 2019. A to je i zahvaljujući negde i, da kažem, podsticanju iz Evropske komisije. To je analiza tog slučaja, pa se pokazalo da je drastično, znači statistički daleko značajno povećano oboljevanje i umiranje od svih malignih tumora, osim tumora kože, dakle od svih, a naročito normalno karcinom pluća. Da. I onda kad pogledate, recimo, podatak iz Zavoda za javno zdravlje koji je izašao, to je u stvari da svaki osmi stanovnik Bora ima karcinom. Svaki osmi stanovnik Bora ima karcinom. To su nevjerovatne stvari. Zaista... A to nisam imao pojma. A to se ne izveštava posle, jel? Svaki osmi stanovnik Bora ima karcinom. To su razmere toga su zaista nevjerovatne. Dakle, mi ćemo da ubijemo taj narod tako tamo. Je, tako. Pa ne, oni mi neće postojati za 50 godina. Ne treba, nije to buduće vreme, to što ste izgovorili. To se već dešava. To je prošlo vreme i sadašnje. Na mi zapravo sad počinju da vidimo posledice. Da, i to je stepen nezainteresovanosti javnosti za takve stvari. Dakle, neko, ja samo da pojasnim ovo, neko pravi profit na račun toga. Dakle, ne želim da imenujem. Nije moj posao da imenujem. Već konstatujem. Da. Neko, zato što emituje veće količine nego što je to propisano, nego što je to zakonom dozvoljeno, zbog toga koristi više neko postrojenje nego što je očigledno bilo namenjeno. I time generiše šta? Novac. Da. Neko od toga bolje živi. Taj neko nije u Boru. Da. Taj u Boru gore živi. Tako, zašto gore živi? Pa tako što umre. Da. Da, možda da dodam podatak, nekim danima je rizik od smrti bio 50%. Zbog koncentracije 50%. samo sumpor dioksida. To sam htio da kažem. To je ono što je moglo da se izračuna. Da, šta da. Je to što ne može se izračuna? Dakle, te merne stanice, šta one mere od ovih? One u Boru mere sve što treba da mere i mi smo, kada je uspostavljen taj automatski monitoring, ja ne znam ko je tada ni bio vlasnik te topionice i tako dalje, mi smo za njih uspostavili, samo imali smo jako dobru saradnju sa Borom i mi smo za njih uspostavili specifičan prikaz da na minutnom nivou mogu da prate šta se događa i da reaguju na postrojenju. To je urađeno 2010. i 11. čini mi se, nemojte me držati za reč. I sad zamislite, to je rađeno 2010. i 11. a mi danas raspravljamo
o tome kako to treba da se uradi vama. Znači, oni su ljudi gledali, imali su svoj displej na jednoj adresi web, gde su mogli da vide, aha, ovo mi je skočilo, daj smanji tamo. Bukvalno su reagovali štap i kanap da bi jednostavno zaštitili sebe i svoje sugrađane. Mislim, neću sad da pominjem imena tih ljudi, nema jasno, smisla. Jasno, nema. Ali dobre, ti ljudi su... Već imamo pravnih problema tako zbog nekih drugih pominjanja. Jeste, ljudi su bili veoma posvećeni svom poslu. Da. Veoma, veoma posvećeni i želili su da to rade savršeno ozbiljno. I kažem, znači, uspostavila se komunikacija. Eto, samo na entuzijazam je uspevalo se da se uprlja tim sistemom koliko toliko da se ne dopusti da to iskače, da ta iskakanja budu velike. Vi imate u proizvodnji bakra i u svemu tome što se dešava u Boru, vi imate zagađenje pa ga imate. Da. Ali hajde da ne dozvolimo da to bude takvih razmera. Ista je stvar za čuveno selo Radinac pored Smedereva. Potpuno ista stvar. Ja sam, skoro radio jednu analizu, znači priča glasi, to je selo, pa oni lože isto kao i svi drugi. Međutim, ja sam napravio analizu, stanica u Vinči, koja je državna stanica, je 30 km vazdušnom linijom udaljena od stanice u Radincu. Imate avgust, mesec, septembar, nema grejanja, dakle. Znači, u Radincu imate 30 dana sa prekoračenjem, u Vinči imate nula. Ne postoji eksplicitni dokaz od toga. Dakle, to što se dešava u Radincu je posljedica nečeg što je blizu Radinca, a nije blizu Vinče. Hajde da se zapitamo, šta je to blizu Radinca, a nije blizu Vinče? Ja. Pa Železara, Odžaci, Železare, odnosno jalovišta tamo i šta sve tamo ima. Ne mora to da bude jednoznačno ispušteno iz Odžaka. Da. I vi onda kažete, ok, ovo nešto nije u redu. Gde je naša reakcija? Koja je naša reakcija? Evo, mi znamo da je kompanija koja upravlja sistemom u Boru, kažnjena dva puta, čini mi se, možda čak i tri puta, po milion dinara. Dakle, fantastična kazna. Šta je to? Pa to nije ni 10. To je, ima ovi poznati lokali na Savskom keju, gde je to jedno, dva, tri pića. Da. Tako? Ima pića koje mogu da isplate tu kaznu brzo. Da. Jeste. I tako da, eto, znači, to su te razli. Znači, mi uopšte nemamo, dok istovremeno sam čitao relativno skoro neka železara u Italiji, gde se otkrilo, gde su ljudi tužili, građani, i oni su dobili desetine miliona evra odštete za smrti svojih bližnjih ili za teške bolesti. E sad mi kažemo, a to je taj zapad, znači, ali... Gledajte, znači, nije ni tamo, neki su i umrli, jel? Da. Ovi neki su se teško razbolili, ali ipak postoji neki mehanizam. Ovde je mehanizam, Dragana je rekla, 50 puta prekoračen arsen, kazna milion dinara. Milion dinara, ne znam, evo mi kad bi pozvali vaše slušalce, skupimo da. Milion dinara, skupili bi za jedan dan. Da. Ajde, skupimo nešto kao neki projekat da zajedno finansiramo. Dakle, to je trivialno. To je bukvalno jedan jači ručak menadžmenta. Mhm. Jasno, te firme. Da. I sad vi onda kažete kako mi to da rešimo. Pa ne možemo da rešimo na taj način. Na taj način ne možemo. Dakle, vi njega pustite da pravi profit, onda kad ljudi gube zdravlje, kada vi treba njega da kaznite, vi ga kaznite, takav je zakon, od milion dinara, od, ne znam, do 3 miliona dinara je kazna, čak i da je 3 miliona, čak i da je 30 miliona, čak i da je 300 miliona. Da.